Jak zemljotres jutros probudio žitelje Mladenovca. Probijanje zvučnog zida, eksplozija, pad plafona u kući. Tako žitelji Mladenovca opisuju zemljotres koji jutros pogodio ovu beogradsku opštinu. Pošto se desio rano jutros, isprva nisu ni shvatili šta se događa, ali da su se uplašili, definitivno jesu. Ovako priča Mladenovčanka SP koja opisuje da se najpre čulo zveckanje prozori vrata, a onda i nešto nalik jakom udarcu. Spavala sam kada me je probudilo zveckanje vrata i prozora, zatim je nešto jako puklo. Pomislila sam da mi je pao plafon u kući. To je bilo između 7 i 8 sati. Baš sam se uplašila jer nisam znala šta se dešava. Odmah sam istrčala napolje iz kuće, priča SP. Ona objašnjava da se sve to dogodilo i da je trajalo i da se nije osetio toliki potres koliko su zapravo bili ti zvuci. Slično kaže njen komšija PN koji je takođe čuvši neobične zvukove odmah izašao iz stana.